I pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik i danas igramo na Mineplexu. I igramo Skywars, zato što dugo vremena nisam igrala na Mineplexu, Skywars, pa eto, igrat ćemo sad. Imamo sad za boots, meni se čini koliko imamo, 6, super. Imamo za boots, za ovo, da, znate na šta mislim kad kažem za ovo. Za sword i za boots. Naravno imamo čak i manje nego diamonda, što je čudno. Ali dobro, evo sa fishing rod. Imamo fishing rod, okej. Ali se niko ne briđa, ne. Okej. Imamo diamond swordek. I diamond boots. Da, to je sve. Imamo jako puno opreme. Kao što vidite, mnogo opreme. Ali sakupit ćemo još ovog irona. I sudi imamo nešto. Šta to radim, ne treba mi stikovi za chestplate. Super, imamo 2 komada opreme. Jej. Samo da me ovaj ne vidi. Ti ništa ne vidiš, jel da? Ti ništa ne vidiš. Nemaš ti ništa, ja ništa ne radim. To ti se samo čini. Samo ti se čini. Imamo Diamond Axe, ne treba nam, ali... Ok. Ovo ima dosta bolje stvari. Ništa od toga. Ne, ništa nisam uradila. Šta hoćeš? Ne gledaj ti mene. Ok, on sad zna da smo mi došli ovdje, očigledno. Ali počinje ovo da mu se... ovaj island da mu se ruši. Tako da će morati se pomerati, se neko briđa umjesto mene. Ja se neko se ovdje briđa, ali ja ne smijem da idem na sredinu jer će ovaj da me ubije. Aha. Možda ako nas ne vidi još sa ovime. Ne znam. Čekaj, ja ne znam sad, ovdje ima dosta name tagova. A da imam bolji mač od tebe. O, to je bilo lako. Nego on imao neke ovo, da. Imao je neke ovo. Čini mi se da imao throwing TNT. Ali nisam pokupila. Šta me to napada? Me neko napada, šta je to? Ne znam. Ok, ali ima neku kapicu. Nije. Ništa mi ne treba od ovog. Još koliko nas je još troje. Ja bih rekla da imam najbolju opremu. Nisam sigurna. Ovi zombi guardiani. Ili kome da mi tu neko strelama gađa, šta je to? Da, imam osjećaj da mi neko gađa strelama, ali ne znam ko. Tako da... Bum. Evo, odande me gađa, evo ovaj. Vidim te ja. Hvala za strele. Ali ovo neko došao. Pa gdje si pošao? Pa gdje si ti pošao? Ne. Gdje je onaj? On se briže ovdje. Gdje je? Ne znam da li se je brižao sad. Evo ga. Nope, ali ja nemam nikakav bow da ga gađam, ali imam dosta strela. Hajde, padni dole. Okej,
Ha, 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 ha. GG. Easy. Easy peasy, ja sam pro. Ne, nisam. Ok, sad smo ovdje, ja mislim, ali ovo nova mapa. Ja se ne sjećam da sam ovdje nekad igrala. Mada ja ne igram toliko Skywars, tako da moguće da nije nova, da ja samo nisam igrala. Imam užasne stvari. Možda ovdje još neki chest. Imam Blizzard Iron Pickaxe, ne. Za sword imam. Ajde. Ne, pao je. Pao. Pao je. Mislim da i dalje imam dovoljno. Ne sam da rizikujem. Dođi kod mene. Dođi kod mene. Dođi kod mene. Ovdje još jedan. Okej. Što posluži? Hrana i ovaj. Charge. Ok, ja ću se prižem do ovamo. Mislim da me niko ne gleda. Mislim da me niko ne gleda šta sam tu uradila. Nemam ni blokove da postavljam, divno. Stvarno nemam blokove da postavljam. O, imam mushroom stew. Evo neka ga ovdje. Znači ovako. Zapravo ću da stavim cobblestone, imam ga najviše. Ovi se bi već prižao za mene, hvala. Ali ima nekog uopšte? Ima. Ok, ja nisam tu. Nisam ja ovdje. Ja ne sjećam se da sam ovdje. Još nas troje ostalo. O, kakve su mi šanse. Nikako imam leather armor. O ne, ide na mene. O ne. O ide na mene. O, trojim TNT. Ne mogu da ga pokupim? Ok, ću se sakrim kod ovog. Ti me spasi. Ne. Ti mene spasi od ovog. Ne, ti mene treba da spasiš. Gde? O ne, au. I evo nas u novoj rundi, to jest u zadnjoj rundi. Ali jedno smo do sad pobedili, to je ok. Ali 2 puta bi bilo super. Moj si. I još jedan. To je super. Ok, sad smo brzo dobili taj sword koji nam je trebao. Ok. Ne, nisam to htjela da uradim. Tako. Oprema nam nije toliko loša kao u prošloj rundi. Tako da imam i ovdje. Mislim da nas niko ne gleda. Mislim da nas niko ne gleda. Ne želim da ova runda bude kratka. Ok, niko nas nije gledao. Neko je se već briđao umjesto nas. Neko je gore. Ne gore, nego gore, da neko je gore. Uzet ću ovo. O ne, ovim je dosta. Dajmo da ne. Imamo puno dajmo stvari. Izbaci stvari koje mi trebaju. To je stvari koje meni trebaju. Ok, tiho. Psst. Ne, ništa toga, ne. Ok, ako pobegnemo treba da... Ne, ok. On evo ga ovdje. Wow. I hvala vam što ste pogledali ovu epizodu Minecrafta. Ako vam se svidjela, obavezno stavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja!